Prvo da te pitam, Ajde. ideš večeras u Šimanovce da radiš žurku. Tako je, prvi put. Prvi put? Da. Dobro, ti si bivša zadrugarka koja je onako, posle zadruge napravila dobar posao, krenula je sve kako treba i evo ideš da pevaš. Pa jesam. Si uzbuđena? Pa jesam, ali opet nekako idem na svoj teren, tako da mi nije ništa posebno strašno. Jedno što ću tamo vidjeti dosta novih ljudi jer se umeđu vremenu dosta toga izmenilo, ali sam ono srećna, vraćam se na mesto zločina. Jel A no... samo na kratko. Jel nosiš neku poruku, ali Aleks Nikolić? Ne, pa ne. Se tula možda sa Dejanom? Ne, smem, ja ne mešam se ja drugim ljudima. Ja sam tamo da ih zabavim, mm-hmm. a nek ljudi rade šta hoće. Ali videla si šta se desilo? Pa videla sam šta se dešava vani, šta nije desilo, koliko ja znam. Dobro, videla si šta se dešava, taj javni raskid. Ajde, nekad si bila ja, deo. Ja bila, stvarno, nisam. Par. Srećno. Uglavnom ispratila si dešavanje i znaš šta se, pa, šta se dešavalo. Nešto ne gledam te. Iz trećeg kadra. Treća sreća. Ispratila si dešavanja, videla si šta se desilo. Šta misliš o tome? Ajde, kao neko ko je već bio deo te priče. Ja ne gledam TV. Stvarno? Zato što, u stvari gledam ponekad TV kad gledam neke filmove i to, ali i zbog vremena, manjka vremena, a i s druge strane kad imam vremena više volim da gledam neke pozitivne stvari, mm-hmm. neke koje me onako razvesele, a reality baš iskreno ti kažem nije nešto što me razveselilo nikad sam bila unutra, a nisam napolju, tako da se trudim da održim neku pozitivu. Znači nema nikakve šanse da ponovo budeš deo toga, osim što ćeš pevati. Pa, pretpostavljam da je tako, bila bih jako nezahvalna ukoliko bih, pored svega ovoga kako mi je krenulo i koliko radim i to je ono zbog čega sam i ulazila u reality i sad kao sve sam to dobila i kao opet da uđem. Mislim da bi baš pokazala jednu veliku nezahvalnost. Tako da ovako mi je super, sve je prekrenulo kako treba, hvala Bogu i ja sam zadovoljna. I ljubav ide odlično, Završen. Što mogu da vidim. Odličan ste tim, pobednički tim, pesma, rekao sam ti da se sve deluje kao da je jako skupo, da je jako dobro odrađeno, vidi se da si uložila. Odnosno, Bane i ti ulažite, verovatno. Pa zajedno mi imamo zajedničku kasu, mi kao da smo u braku, tako da zajedno se dogovaramo, zajedno pravimo plan i finansijski, ovako bilo koji drugi. Živite zajedno? Da, već dugo. Još... I ono što se priča, ja moram sad da te pitam odmah, i ovako da snimim priče, da si možda u drugom stanju. To priče je već poslednje, sve ću ti kažem, 2 godine. A zašto, šta je? Zašto volim da jedem? Ja sam ti opasan kad donisam. Čekaj, da li je Ivana trudna ili nije, procenite sami. Ona nam sigurno neće reći. Da će Bog da budem. Da će Bog, da. Da će Bog da budem, ja bih volila se to desi u naredne 3 godine, do 5. Ali kad Bog da, ta će biti. Ne volim nešto unapred da planiram, ja sam opuštena, živim opušteno i kad se desi se, volim da pustim sve da pliva, a umeđu vremena ja volim da jedem, stvarno sam ogroman hedonista. A ko kuma? Šta misliš? Ja sigurno ne, bar je odličan kuvar, ali posljednje vreme, zato što nemamo puno vremena da smo kući i često smo na putu i onda tu je brza hrana, pumpe, hot dogovi i tako dalje, tako da nemamo naš ono puno vremena da sedemo i da pojedemo nešto na kašiku. To ti je problem svih pevača, veruj mi. Jeste. Tako da koga god da pitaš i uglavnom mi koji kuburimo sa kilogramima, to je najveći problem, zato što ja da sam stalno kući, ja bih stalno nešto zdravo tu nešto za sebi isprčkala, tako nešto, ali pošto sam na puti u kolima i znaš kako ti je to, prvo sediš sve vreme, mi po 8 sati dnevno prevedemo u sedećem položaju, drugo jedeš na pumpama, po nekim brzim restoranima i eto, to si tako. A dobro vam je krenulo, eto, i baš mi je drago zbog toga, mi se toliko dugo znamo i još kad si krenula u grupi Luna, ali kako se osjećaš premda si dodirnula taj uspeh i evo krenulo da... Nastupi su krenuli, tražena si. Si konačno doživjela tih 5 minuta koje si htjela ili još uvijek čekaš? Ja sve vreme živim svojih 5 minuta. Ja sam jako zahvalna i zadovoljna sa svim što mi se dešava. Drago mi je samo da uvijek vidim napredak, da iz projekta u projekat sam sve ponosnija na sebe i da svaki put ispravljam neke prethodne greške. Tako da baš uživam u svom poslu, iskreno. Nemam neke posebno velike ambicije, sve dok moj posao ne utiče na moje zdravlje, moju ljubav i porodicu, ja ću da guram ka napretka. Ako vidim nekada da to utiče, onda ću tu da se malo povučem, da zastanem, da se zapitam i to je to. E sad kaži mi, nisi nigde pričala o tome dok ste bili ti, Bane, u zadruzi, pa i posle kad si ti bila napolju, ono unutra, poji su davali neke izjave, bili su protiv toga. Kako su se oni sada složili? Tvoj tata, konkretno gledali smo ga, je li se pomirio sa tim, je li prihvatio zeta? Oni baš gotive Baneta, aha. Videli su da sam srećna i zadovoljna pored njega, da
Pa ne znam kako ti objasnim, čovjeku samo treba da daš vremena da se pokaže. I on i ja smo se pokazali. Jer nije tu samo poenta kakav je on, nego kakva sam ja uz njega. Najbolja slika o Zetu je zapravo tvoja ćerka. Kako je kad ti dođe kući, da je srećna. Majka, otac se vide. I mogu ja da se foliram pred njim, da navučem osmeh za tim nedeljnim porodičnim ručkom, ali oni vide po detetu da li je to stvarno iskren sreće ili nije. Tako da, kada mi vidimo da si jedra, srećna, vesela, zdrava. Jedra. I zdrava. To je najbitnije. Znači da te dobro čuva. I dobro hrani. Dobro kuva. Stvarno me čuva. Komadovo da... Ti njega? Još više. Ima li ljubomore? Više ne. Zato što on je jako siguran u mene. Zato što sam osoba koja ne želi... Ne volim da maltretiram svog muškarca. Ne volim da mu izazivam ljubomoru. Volim da bude srećan. Isto tako... I sa druge strane, on sada, kada je bio u reality u 5 mjeseci, mi je dokazao da stvarno mogu da mu verujem i da me jako poštuje i ne bio tu ništa Vidim te u odelu. Da nešto, kako Vane voli da se ti obučiš? Mislim sam da će me pitaš, jel nešto kao najavljaš, zato što si u bijelom. Pa dobro, da, pa dobro, to znamo, to znamo da vidimo te. Da. Pa da, to znamo. Ali sam htio da te pitam, kako on voli da te vidi? U kakvom izdanju? Ne onako, iskreno. Ne, on tako. Više voli da sam onako malo više scenski obučena. Atraktivnije. Tako je, bravo. Ali ja sve to volim u skladu sa mojim trenutnim izgledom. Naprimjer, pre snimanja ovog spota, ja sam skinula top kilogram. I pošto sam željna bila svega, onda sam krkala posle toga naš i onda sad kao opet se vraćam na staro, pošto uskoro opet snimam nešto. Dobro. Ja tako balansiram, znaš. Malo uživam, malo malo sam na dijeti. Ako. Htio sam još da te pitam i vezano za Teu Tairović. Ti si bila prva koja je snimila sa njom onaj duet. Kada je bila, nije bila popularna, nije bila ime kao sada. Se čujete? Hoće da ti izađu susret sada kada je velika zvezda i najtraženija na sceni? Kako misliš da mi izađu susret? U smislu da se, da se čujete, da ne znam, da se posavetujete oko načina. Da. Nas se uglavnom preko Instagrama dopisujemo i podržavamo jedna drugu, objavljujemo pesmu, kako je neko izađe pesma neka, tako ova druga podeli, podrži i tako dalje. Tako da od nje imam apsolutnu podršku, tako i ona od mene, tako da tu je jedna... Će biti opet neka saradnja? Pa što do nene, jednog dana. Pesma je odlična. Super energije, baš se to pokazalo na pesmi Brat na vrata, tako da naravno da sam ja za to. Odlično. Ivana, samo još malo da te usnimimo ovako, da si bolje nego ikad i da kažemo Ivana nije trudna, za sve koji su... Sve, i nagađaju. Mislim, ću sve kako treba, kao da je noće neki problem. Da. Noće fenomenalno. Da ali ti bi sad malo da radiš. To je to. Može sve ću ja da postavim, zar sumnješ u mene. Dobro, hvala ti. Ideš večeras u Šimanovce da radiš žurku. Tako je, prvi put. Prvi put? Da. Dobro, ti si bivša zadrugarka koja je, onako, posle zadruge napravila dobar posao, krenula sve kako treba i evo ideš da pevaš. Pa si uzbuđena? Pa jesam, ali opet nekako idem na svoj teren, tako da mi nije ništa posebno strašno. Jedno što ću tamo vidjeti dosta novih ljudi jer se umeđu vremenu dosta toga izmenilo, ali sam srećna, vraćam se na mjesto zločina. Samo na kratko. Jel nosiš neku poruku, ali Alex Nikolić? Ne, pa ne. Se tula možda sa Dejanom? Ne, ja ne mešam se ja drugim ljudima, ja sam tamo...